volim te. Ne. Da? Izvinite, deco, ako vas prekidam. Mi smo došli malo da se družimo. Da vidimo kako je u školi. Ako imate nekakvih problema o kojima hoćete da pričamo, aha? Ne. Ja sam seksualna mašina, pravim čuda u krevetu. Ja sam seksualna mašina, pravim čuda u krevetu. Ja sam seksualna mašina, pravim čuda u krevetu. Dušo, jel si spreman? Alo? Šta je bilo sada? Si našao nešto? Pa šta? Pametna devojka. Šta će njoj ovo? Šta kažeš? Ajde. Pun gas. Ali agresivnija šminka. Ja sam lep, ja sam seksi. Ja sam lep, ja sam seksi. Ja sam lep, ja sam seksi. A kakve smo šanse kod vas ako ovo propadne? Da nema nešto od tvojih lekova tamo, ono đubre što gutaš? Ma nema ništa. Samo moji žileti. Jao, Mićo, ubiću te. Mićo! Mama, šta misliš, da će Luki više se dopadne? Da krickam usno ovako? Ili da blizam usta ovako? Ovo drugo, ovo. To je super. Ljubav, navika i panika. Ljubav, navika i panika. Ljubav, navika i panika. Mi dolazi u goste moj profesor sa fakulteta Hadži Katić. On je rešio da prekine sa praksom i želi meni kao svom najboljem studentu da prepusti sve svoje pacijente. Dakle, ne radi se o običnim ludacima kao što ste vi. U pitanju su svi važni ludaci ove zemlje, kao što su ministri i tako dalje, koji se leče kod njega. E, ja sada za vas imam jedan poseban zadatak. Ja, ovo nešto konspirativno. Ovako, vi treba da se pravite da ste normalni. Kao bili ste ludi, pa sam se ja sasvim izlečila, a sada ste šta? Normalan. Sada sam normalan. Ne, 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 vi niste normalni, vi ste ludi, vi se samo pravite da ste normalni. Jeste razumeli? Razumem. Ja sam lud, ali se pravim da sam normalan, što se u stvari ne vidi jer sam lud. Je li tako? Tako, nekako. Šta rade po ovim kozmetičkim salonima, pa to je neverovatno. Skratili su mi nokte kao da sam pavijen. Gospode Bože, ja ću da umrem. Šta misliš da su mnogo skratili? Pa pusti nokte, čoveče, pa da li si pogledao, da li si video svoje lice? Zašto? Pogledao, pa tražio sam da me malo kvarci. Neznanom junaku. On meni sve to namerno radi. Smirite se, smirite se, ja ne podnosim agresiju. Ni ja, Jovanoviću. Ali ja sam ga molila da jedan jedini dan u životu glumi muža koji voli svoju ženu, uzornog oca i domaćina. Šta je on uradio? Pretvara se u posmrtnu masku. Preteruješ. Kao ljudi, šta ima? Bravo, deca. Oh, užas. Naravno da je užas. Jovanoviću, donesite deterđent, skidam ili boju ili glavu! Profesor samo što nije stigao. Uzet ću ja i žicu za šporet, mislim da je prilično zagoreo. Kod vas je uvek ono dinamično. Eto ti moja suzina riba. Može Kajli? Mato, ti nisi normalna. Ma iskuliraj. E, si videla kako se zacrvenao kad sam pitala da mu pomognem oko pantalona? Pa ti si luda, bilo me blam. Ja ne mogu da verujem da sam prihvatila i ne znam zašto da radim sa tobom u radnji tvoga ćaleta. A možda zbog popusta na garderobu? Joj, da, potrošila sam celu platu za dva dana. Ali kad su oni to pići, hit čoveče. Jo, vi za radnje nismo valjda provalili za onaj topić. Da, ja sam. Čija žena? Mene? Zašto mene? Pa niste valjda dali moju adresu? Kakve ja veze imam sa tim? Pa naravno, kad si uzela moju uniformu. Kao prvo, meni ova boja bolje stoji. A kao drugo, što se uopšte desilo? Ma onaj klempavi što si mu ti pomagala oko šlica se požalio svojoj ženi na Maju i onda ova došla uzela moju adresu. Pa evo ti, tvoj
svoje ime. O, ne. Kad si umela da pomožeš čoveku oko šlica, onda i zadrži moje ime, Maju. Ma neće doći, šta ti? Znam, ali ako dođe ti si Maja, ja sam Maca. Jeste videli tatu? Jesam, užas. Što? Meni se baš sviđa. Dobila sam danas dva keca. Ma šta te briga? Ja sam u osnovu imala 4 komade. Maco, ja ne bih kada ostarim da budem prodavačica u butiku Kavazde. Opa, gnom nam zavidi što se školujemo uz rad. Vidiš, ona već umišlja da je broker na berzi. A! Vera, paži se na oči. Jel ide sa deterđentom? Kako kad sam spust? A da probate još jedan put i sa žicom. Ja. Ništa ne vredi, ni sa žicom, ni sa deterđentom. Ja stvarno ne znam šta da kažem profesoru da ova svinga ovde, moj muž, kako mi prepusti na lečenje ministre kada sam se udala za spomenik, ne znam ju nadu. Ne, da mu kažemo istinu. Bravo, mislim, tačno si rekao. Reći ćemo da si ti pacijent, a da je gospodin Jovanović moj muž. O, ja sam počašćen. Ok, treba da budete, idem da kažem deci. Da, draga, pazite, gospodine, izgleda da niste razumeli, da? Ja ću da vam objasnim, gledajte, to me gledajte, da? Ja sam normalan, a vi ste šta? Lud. Došla sam nešto da vam objasnim, Maca, duša, idi kući. Vera, Maca mora da ostane. Ja, a što ona mora da ostane? Zbog muških pantalona. Aha, dobro. E, ovako, vidite, danas će vaš otac biti gospodin Jovanović, a vaš otac je gospodin Jovanović. Evo ga, zvoni. Šta reče ovo? Oh, kako mi je drago. Veruška, da dušo, kao da si juče diplomirala. Šta još, uvijek isti parfem koristiš, a? Možda ova što te juri zbog muža. Misliš ova što tebe juri, Majo? Čekajte, koliko ga ovde juri? Molim vas, profesore, da se saberete, da se kontrolišete, molim vas. Ovo je Mića, šta si ti? Ja sam muž. Dakle, a ovo je pacijent, šta si ti? Ja sam ludak Jovanović. Vrlo interesantno. A imate li dece? Ma ne mogu da joj objašnjam. Evo, profesore, ovo su deca. Dakle, ova na kojoj piše Maca, to je Maja, moja starija čerka. Ova na kojoj piše Maja, to je drugarica. Ova na kojoj ne piše ništa, to je Janja. Jao, kako dobro, su slatke. Dobro, sve u redu, smirite se. Nastavite da učite. Vi kapirate nešto? Jokija. Gospodine Mićo, je li Vera još onako vatrena? Uvatrena, Profesore, rekli smo da nećemo o tome. Ja, nemam čega da se stidim. Znate, ja onako mlad, zgodan, uspešan profesor, a ona žensko, pa još ambiciozno. A koliko ambiciozno? Evo je. Ma nije. A šta ko je ona? Jesi ti Maja? Ja sam Majina mama, vi ste? Mama. A gde je Maja? E, sad će da te raščerupa. Što mene? Vidite, ova devojka na kojoj piše Maca, to je Maja, a Maca je... Ko je ovde Maja? Ja nisam. Vera, ništa se nisi izmenila od fakulteta kad smo pevali pesmu Hari Rama. I živjeli u komuni. Sjeđaš se? Profesore. A? Sjeđaš se, znači? Ko se toga ne bi setio? Sjeđaš se. Ti, mala, nemoj da se plašiš. Ti mi nisi sumnjiva. A što ja nisam sumnjiva? Mirna! Poslednji put vas pitam. Koja je od vas dve Maja? Idemo. Ja nisam. Nisam ni ja. Ne, nego sam ja. Dobro. Onda ću obe da vas bijem. Drži tačno. Dosta vamo! Nemojte mene, ja sam Maca. Kad si ti Maca? Od uvek! Znači, hoćeš da mi uzmeš identitet? Jak ti identitet? Stani, sunce! Jebem, Žarko! Dobro. Koja od vas dve nije Maja? Ja nisam Maja. Kako nisi kad ti piše? Kad tu tvoje? Kako moja kad ja nisam Dosta. Maja? Dosta! Mala, telefon. Halo, mile, srce. Šta reče, kako izgleda ona mala što te pipala? Aha, visoka, duge kose, a smeđa, jeli?
Ne znam, ja sam plavuša. Vera! Vera! Vera, meni je malo neprijatno. Pa ti znaš ko su moji klijenti? Jer ti znaš ko su moji klijenti? Pa sa ovog mog kauča, ovi ljudi koji krenu, oni idu za govornicu, oni idu u ministarstvo, oni idu u razne ambasade, drže razne predavanja. Vera, odi, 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 Vera, vam. Ono što sam vidio u kabinetu, pa zato ništa nismo mogli da uradimo. A vi, vi, Vera, vi ste pravi. Vi ste pravi, imate divnu porodicu. A ste vi shvatili da onaj kreten, da je u stvari to moj muž, da onaj bronzani, da mi je to pacijent, da ona mala bezobrazna, da mi je to mlađa ćerka, da ona starija, to mi je starija ćerka, ona isto bezobrazna, a ona treća, to je maca neka, ja u profesor. Što li si se ti razveo da mi je znati? Misliš da mi za to treba poseban razlog? Tata. Samo žena preti Maj. Nisam ti ja tata, ovaj Čika ti je tata, pa neka on rešava tvoj problem. Da li si uradio domaći zadatak? Nisam još. Miši, kupi se, brz! Kupi se! Dobro ti ide. Čut! Dobro. Ako nećete da priznate, onda će jedna, nažalost, nevina da strada. Mala, daj tašnu. Čuješ da ti kažem tašnu? Ne znate vi s kim imate posla. Drži. Ne. Sad ću da vas šišam. Tišina, djeco! Tišina tamo! A? Svaka čast! Nema sa mnom labavo. Ne, Vera, napustila si me. Čim sam to? Čim sam te dao? Neko bi pomislio si bila sa mnom. Samo razpurpi pa moju ženu! Dajte, ljudi, da završim ovu farsu, profesore. Ja sam njen muž, recimo, Vera. Sam vam rekla da je on lud! Ja se sa njim godinama borim. Ja bih njega luđašku košulju. Patološki je zaljubljen u mene. Fiksacija, kompleks, majke, sve ostale. Pa vi znate da je to moja specijalnost, molim vas. Pođite sa mnom da porazgovaramo. Ajde, idi sada. Idi, Mićo, kad te čovek zove. Šta smo se dogovorili? Vera, kućno je čas. Kakav čas, ništa ne razum. Ja sam tvoj muž. Čoveče. Imam izvesna bračna. Bračne obaveze. Šta radite, čoveče? Ajde sad da čujemo šta se u stvari desilo. Pa ništa, čovjek obukao pantalone i ne može da zakopče šlic. Ko, moj muž? Da. I mi, priteknemo da mu pomognemo oko šlica. Kome, mom mužu oko šlica? Pa da, stvar se prilično zakomplikuje. A u kom smislu se zakomplikuje? Znala sam. Đubre jedno. Vidiš, sine, šta su ti muškarci? Sve to, gospođo, odavno. E pa, šlic mu više neće trebati. A imamo mi pantalone bez šlica. A kako smo tek to piće dobili? Ne zanima me. Dona Karan. Ama bre, nisam ja došla ovamo da kupujem, nego da se svetim. Tu. A? Da. Iz druge strane. I popravite leptir, Mar. Pretpostavimo da ste vi njen muž. Jesam. Kad vam čovek pogleda to bronzano lice, šta drugo da pretpostavi nego da ste oženjen i psiholog? Jesam, oženjen sam psihologom. A od kad verujete da ste njen muž? A od kad sam je venčao? Tutankamon. Šta Tutankamon? Pa, vaš slučaj se naziva u psihijatriji Tutankamon. Ne razumem. Kako ne razumete, čoveče? Zbog maske. Šta to radite? Sram vas bilo, prestanite. Pa, kad mi uskraćujete bračne dužnosti. Dobro, sad ću zvati profesora da vas vodi u ludnicu. Nemojte, molim vas. A? Kako mi stoji? Savršeno. Ističe vam grudi. Ja bih ubila za takve grudi. Pa jeste. Onaj moj voli kad sam tu malo jača. Moram da dodam 3 kilograma. E pa, znači ovo mi pakujete. A ovo? Naravno. A ovo?
Svakako. Jel primate vriće? Kako da ne? E pa, lutke, onda smo se skoro sve dogovorile. A? Znači, niste zadovoljni svojim licem? A vidite na šta ličim. Doduše, i vi imate kože na licu za presplačenje jednog abažura. Mene je zgužao buran život. Uzbudljiv život, sladostrasan život. A vas? Samo život. Običan život. Šta sanjate? Decu. Decu? Jo, to je lepo. To je vrlo lepo. Muško, žensko? Žensko. A šta vam rade? Jedu. Šta? Uši. Čije? Moje. Deca se lepo igraju u sobi, bivši muž sa psihijatrom, pa ja ne vidim razloga zašto ti i ja ne bi bili žena i muž. Ako ćete mi biti muž, onda prvo morate da idete na Janjin roditeljski sastanak. Kao drugo morate da popravite plovak na klozetskoj šolji, treće da platite struju komunalije, četvrto da bacite smeće, peto da skinete zavese da ih ja operem, pa da ih ponovo da ih zakačite, šesto da kupite Maji knjige, sedmo da joj pomognete da uči, a onda može seks. Tek onda? Pa ja ću ostati trajno impotentan. To ćemo da lečimo, nosite sada to. Kakva je Vera bila? Mogu samo da pretpostavim. Ma, to ne može ni da se pretpostavi. Dragi prijatelju, to može samo da se doživi. Gledam onog njenog muža. Kakav je to, magarac? Znate, ono je bilo glavni hipik. Šarene zvoncare. Gore golo, samo grudi. Ovako, tik, tak, tik, tak, tak. Možete li vi to da zamislite? Mogu, mogu. Znate, za njim se pričalo šta? Da... Šta? Ona? Pa, dobro, možda se to samo. Bila je priča. Ja. I, šta rekao ste, kad stiže nova roba? U nedeljak. Vi naravno imate popust. A, lako ćemo za to. Povediti i muža. Taman posla, ćao, lutke. Doviđenja. Doviđenja. Izvuko smo se. E, sad nam je samo još ostalo da saznamo zašto nam je onaj ludak tata, a tata ludak. A šta vam je ćale bio pre nego što je postao ludak? Pa bio nam je tata, a gospodin Jovanović ludak. A sada nam je gospodin Jovanović tata, a tata ludak. Jel kapiraš? Pa kapiram, o čemu sve to? Pa da bi objasnili onom ćelavom da smo mi idealna porodica. I da je zemlja ravna ploča. Nemoguća misija. Kod vas si najveći ludaci osjećao kao kod kuće. Ode ja, sutra nam stiže turski lar Loreni oko. Okej, dolazim i poneću putne torbe. E, Majo, ja za vreme ručka neću da sedim pored onog ćelavog. Nekako me baš čudno gledam što ako. Neću sedim pored njega. Meni je najvažnije da su gosti zadovoljni. Čutite, ne mogu više da vas slušam. Janja, idi zovi profesora i Bronzanog. Ja neću. Idi ti, Maja. Neću ni ja. Dobro, onda idete obe. I kažete, umela je to da radi, a? Što se vi toliko sekirate? Nek se ždera na njen muž. Budaletina. Profesore, pozvala vas je mama. Sve je spremno, čekamo vas. Požurite da se ne ohladi. Baš su slatke. Naročito ona velika. A i ova mala, nije baš? Kako vas nije sramota? Mogu unuki da vam budu? Mogu, ali nisu. Molim vas, izvolite, poslužite se dok je vruće. Reci mi, dušo, koju muziku voliš? Šumana, Šuberta i Schopenhauera. A, jel imaš dečka? Imam. Se ljubite? Ljubimo se. Šta bi vas želju? Gde se ljubite, duša? U bioskopu. Lijepo te gospodin pita u šta se ljubite, u usta, u vrat, u uvo. Samo u obraz. U obraz? Bože, gde ide ova omladina? A, ti, duša? Janjo, nemoj da mu odgovoriš. Šta se ti mešaš u vaspitanje moje dece? Sad, kad postaje najzanimljivije, odgovori si nečik. Vreme je da se ova farsa završi. Ja sam sada njen, već bivši muž, i ja sam otac ove dece. I ona vam u snu grickaju uši. Rekao sam jedu, ne grickaju. Gospodine Jovanović, vi se sećate šta ti pukso da ćutiš. Čovjek mi ispričao sve za tebe šta znaš da radiš. Profesor. Rekao sam samo da se priča. Slušaj ti, Brozani, ne dozvoljam tako da govoriš sa mojom ženom. Ti da ćutiš, to je moja žena ali bivša. Moja žena. Moja žena. Moja žena. Tata, smiri se. Hoću, sine, ali prvo... Jo.
Macena, kako ne razumeš? Ćale je profesoru razbio glas. I onda je ovaj zvao policiju, a policija hitnu pomoć. I odveli su ga. Da. A šta misliš, gde vode čoveka sa bronzanim licem koji se predstavlja kao ludak? Tačno, u ludaru. E. I sad Keva pokušava njima da objasni zašto je svog pacijenta proglasila za muža, a muža za ludaka. Pa nemam pojma kako će da im objasni. Meni nije uspela. I nego ostavim, molim te, oni dug za sutra, važi? Ajde, ljubim te, ćao. E, što misliš, kad će ovdje da pusti iz ludare? Ne znam, majke mi ne znam. Šta se sada nerviraš? Svi imamo nekakve simptome. Ma, žao mi je samo što si izgubila ministarsku klijentelu. Ma, nema veze. Važno je da si se tipo se toliko godina pokazao kao pravi muškarac. Misliš? Mislim. Deco, vratio se tata, pustili su ga iz ludare!